Maja 2011. godine Pomoravsko selo Lozovik svečano je dočekalo dvostrukog heroja Sovjetskog saveza, kosmonauta Aleksandra Pavlovića Aleksandrova. Bio je to šesti po redu ruski kosmonaut koji je posetio Lozovik. Stari meštani još se sećaju Titova, Sebastijanova, Saviniha, a najmlađi su zbog slavnog gosta obnovili gradivo. Priča o Lozoviku, selu kosmonauta, počinje mnogo ranije, krajem 50. godina prošlog veka. Nju je ispisao jedan čovek, magistar Radomir Marković. Što više vreme prolazi od Profine smrti, sve više se uviđa da je Profa napravio veliko delo i da se sve više poštuje ono što je on ostavio u Lozoviku. Ljudi su od pamtiveka svoj pogled usmeravali ka zvezdama, pokušavajući da odgonetnu tajne svemira. Samo mali broj njih uspeo je da se odvoji od majke Zemlje i zaroni u tamu kosmosa. Ali bilo je i onih koji su putovali kosmičkim prostranstvima, a da nikada nisu otišli iz svog sela. Ovo je priča o jednom takvom čoveku, magistru kosmičke geografije Radomiru Markoviću Profi. Čoveku zbog koga su u Lozovik doletela petorica sovjetskih kosmonauta. Dolazili su kosmonauti, to je bilo čitavo slavlje, mislim, za ceo Lozovik i uopšte. To je bio praznik za nas, jer kad smo mi došli u Lozovik, ja sam došla iste godine kad i on, Lozovik je bio i prašnjav i nije imalo ni svetla, nije imalo ni telefona, nije imalo, mislim, ovog gasa sad i sve to. Ceo svoj radni vek od 1957. godine do smrti 2003. magistar Radomir Marković, Profa kako su ga svi zvali, proveo je u pomoravskom selu Lozoviku. Rođeni Beograđanin u jugoslovenskoj prestonici nije mogao da dobije posao. Život i služba doveli su ga u Lozovik. Ja sam 4 godine bio bez službe, sam bio odličan student i odličan đak, ali nažalost bio sam sveštenikov sin, tako je to vreme bilo. Pa nisu me proganjali, su mi uskraćivali radno mesto. Mogao sam da budem i asistent na fakulteta kao sveštenikov sinu. Nisam bio nikad političar, to me uvek kočilo, a i za službu, ja mislim da sam imao hrpu od preko 100 konkursa, nigde nisam imao zaposlenje. Radomir Marković zaposlio se kao nastavnik geografije u Lozovičkoj osnovnoj školi. Od prvog dana Lozovičani su uvidjeli da je mladi Beograđanin drugačiji od njegovih kolega. Svoje interesovanje za kosmos i astronautiku lako i jednostavno prenosio je na lozovičke đake. Mi smo zamišljali neku veliku viziju kao što je on zamišljao i mi smo to sve upijali u nama, tako da smo i mi to, tako reći, rasvetlili koliko smo mogli da prihvatimo i koliko je on to nama doprinao u nekom pozitivnom smislu. Budući da je još 1953. godine bio jedan od osnivača Jugoslovenskog astronautičkog društva, ubrzo po svom dolasku u Lozovik oformio je klub mladih ljubitelja astronautike. U Lozoviku su ga zvali genije. Bio je opšte obrazovan, poznavao je sve oblasti, počeo od sporta, kulture, a njegov prioritet je bila nauka.
U školi je bio veoma popularan i cenjen, deca su ga obožavala. Međutim, ja ipak mislim da je on bio za neki drugi uzrast, da bi se bolje osjećao da je radio negde u srednjoj školi, a pre svega na fakultetu, gde bi uživao i on i njegovi studenti. Vest o prvom čoveku u kosmosu, Juriju Gagarinu, zadivila je ceo svet, pa i Lozovičane i samog profu. Njemu se ubrzo pružila prilika i da upozna slavnog sovjetskog kosmonauta. Kad je bio u aerodromskoj sali na putovanju za kongres, svetski kongres astronautičara u Atini, sam ja Gagarina video, možda jedini, razgovarao sam i dao mi je reč da će obići Lozovik. Verovatno da je pričao o Titovu i to je možda bilo početak poseta ovih drugih kosmonauta Lozovika. Neformalni razgovor ubrzo se pretvorio u pravu senzaciju. U Lozovik je stigao ruski kosmonaut German Titov. Bilo je to 1962. godine. To je bilo fenomenalno ovde na trgu u centru ispred škole. Bilo je mnogo, hiljadu ljudi i mi smo bili počastovani dolaskom Germana Tita. Šta je on rekao kad je došao? Pa rekao je da je srećan što i u Srbiji se ta nauka razvija. Ali i samog Titova čekalo je iznenađenje u Lozoviku. Model rakete kojom je poleteo u svemir, a koja do tada nije bila poznata svetskoj javnosti. To je raketa Vasto koja je odnela pre Titova kosmos Gagarina, a onda Titova kao drugog kosmonauta i Rusije i sveta. I za nju nije svet znao kako ona izgleda do 67. godine kada je prikazana svetskoj javnosti na međunarodnoj izložbi avijacije i kosmonautike u Le Bourget. I je pitao me otkud sam približno pogodio konture ove rakete, ja sam bio iskren, što nama i prosvetnim radnicima doliko je, da sam to pročitao u njihovom časopisu Juni tehnike, me to kopkalo da vidim kako ta ruska raketa izgleda, da je to bio samo umetnički crtač koji sam ja sa decom preradio jedan model. Svet nije znao to. Mesto poletanja i mesto sletanja. Šta je Titov na to rekao? Oduševljen i pita me, a otkud zna? I da znam čak i to, rekao, ne znam detalje, ali sam siguran da sam 90% potrefio za ono što su oni prezentirali. Posle Titova, do 1986. godine, Lozovik su posetila još četiri sovjetska kosmonauta, Nikolajev, Popović, Sevastijanov i Savinih. Aleksandar Pavlović Aleksandrov, čovek koji je dva puta leteo u svemir i u njemu proveo više od 300 dana, 25 godina kasnije, nastavio je stopama svojih prethodnika, odajući time počast lozovičkom profi. Ja hrašo znao etih ljudi. Sećam se naravno svih tih ljudi koji su na fotografijama, ali nažalost nekolicina njih nije više među živima. Njih už nije živih. Ja hoću skazati što je to отличительна встреча той добротой и тем радушием, с которым нас здесь встречают.
Я последние годы редко видел более теплые отношения и встречи. Задоволен je naravno dočekom i zahvaljuje se na gostoprimstvu i na angažovanosti za ovako organizovan doček, zato što nije skoro video da se neko toliko angažuje oko takvih stvari. I dijelo to еще в том, što u ljudi je stala pamet o našoj strani, o družbi, i oni je sahranjaju. Ja думаю, oni je ukrepe. Naravno, kod ljudi je ostalo sećanje na ta vremena i to je nešto što nas drži zajedno. Pogibija Jurija Gagarina 1968. godine sve je u Lozoviku duboko potresla. Radomir Marković Profa odmah je predložio, a Lozovičani zdušno prihvatili, da selo promeni ime u Gagarinov Lozovik. Otišlo je do opštine, pa dala i opština saglasnost. Međutim, oni opet nesretni događaj 68. u Čekoslovačkoj, to su u Republici odbili sa motivacijom, mislim zvaničnom, da ne može da se da strano ime jednom našem mjestu. Гагарина, нажалост, нема, но он живи са. Я работал с Гагарином несколько лет, знал его. Радили смо неколико година и познавал сам га. Каков је човек? Каким был человеком? Ну, таким, каким его сегодня показывают и о нем рассказывают. Као што га ми данас видимо и као што о нему данас говоре. Это был очень умный человек. Јако паметен човек. Хорошего характера, легкого. Добрый характер. Хорошо относился к людям. Jako se lepo odnosio prema ljudima. Слава его никак не испортила. Nije ga pokvarila slava koju je imao. Mi smo to prihvatili bili i postojale su karte, tako da su deca kupovala, đaci kupovali su karte. On je za nas Gagarinov Lozovik po profesoru i mi ga tako i gledamo. Lozovik nije promenio ime, ali je stekao nadimak selo kosmonauta. Tu tradiciju Lozovičani čuvaju do današnjih dana. Negovanjem uspomene na pokojnog profesora Radomira Markovića mi se trudimo da održimo onaj nivo poznavanja kosmonautike i svega što se dešavalo u tom radu pokojnog profesora, da ne padne u zaborav. U 1976. godine Međunarodna vazduhoplovna federacija dodelila je Radomiru Markoviću diplomu Jurij Gagarin za zasluge u popularizaciji astronautike. Samo 5 takvih diploma do tada je dodeljeno u svetu. Te godine Lozovički profa postao je i prvi magistar kosmičke geografije u Jugoslaviji. Koji je pronašao odakle je bivši Sovjetski savez lansirao svoje rakete u orbitu kada nisu postojali sateliti oko zemlje nego matematičkim putem i zbog toga je i dobio jednu od 5 diploma Jurija Gagarina koja krasi naše vitrine ovdje u Lozoviku.
svoj san da poseti Zvezdani grad, centar za obuku ruskih kosmonauta i Kalugu, rodno mesto Konstantina Ciolkovskog, oca moderne astronautike, Lozovički profa ostvario je 1987. godine i nije propustio priliku da zadivi svoje domaćine. Bio sam sa Savinihom, kosmonautom, još jednim kosmonautom, i oni su se opkladili da li ću ja pogrešiti neki od eksponata, originalne, najveći državni muzej, nije u Moskvi, samo je samo u onom sajmu dostignuća narodne privrede, paviljon Kosmos, a u Kalugi je državni muzej. Jeste pogrešili? Ne, nigde. Inače bi kosmonaut Savinih morao da plati jednu večer u najluksuznijem hotelu. Koliki je ugled Radomir Marković uživao u Rusiji, najbolje govori to što ga je sovjetska štampa prozvala jugoslovenskim Ciolkovskim. Ima tu puno sličnosti u biografiji Ciolkovskog i mene. Ciolkovski je prorekao ovu kosmičku eru i razradio matematičke formule kao provincijski učitelj, a ja sam bio eto prvi jugoslovenski pedagog, znači astronautike, koji sam ta postignuća od početka kosmičke ere pa do danas prenosio na omladinu i bio sam most između nauke astronautske i deci omladine da bi išli u korak sa vremenom. Profa je jedini možda u svetu koji je pedagogiju i kosmonautiku spojio sa svojim pozivom koji je imao kao profesor geografije. Još jedno neobično priznanje Radomir Marković dobio je od Jugoslovenskog ratnog vazduhoplovstva. Avion Lockheed T-53 i danas stoji ispred Lozovičke osnovne škole. Sigurno da je avion i simbol Lozovika na neki način. Možda je to jedino selo u Srbiji koje ima svoj avion. Poklonila ga je bivša JNA našem selu, zahvaljujući istom profesoru. Mislim da ovoj generaciji, mojoj i ovim mlađim generacijama za sada ne pada na pamet da takav jedan simbol uklone, jer je Lozovik po tome prepoznatljiv. Мы благодарны вам за сегодняшний прием. Zahvaljujem se na današnjem prijemu i dočeku. Мы приехали к вам с миссией. Допутывали смо код вас с миссией. По космической Одиссее, которая отмечается в год 50-летия полета Юрия Гагарина. Космической Одиссее, которая започала со пре 50 година с летом Гагарина в космос. И Организация Объединенных Наций определила... Организация Объединенных Наций е одредила День космонавтики 12 апреля Всемирным днем космонавтики 12 апреля као дан свих космонаута. Dolazak ruskog kosmonauta Aleksandra Pavlovića Aleksandrova bio je prilika da se Lozovičani prisete svojih slavnih kosmičkih dana. Sećamo se i taj profan predavao mi geografiju u školi kosmonetike. Možda i više sve to je bilo, mnogo više je bilo. Inače, lepo bilo, bio je živ naš profesor Marković i on je dočekao titulu. U Lozoviku su dolazili 4-5 kosmonauta koji nisu obišli i veće gradove u Rusiji, a došli su u Lozoviku. Znači, naš profesor Marković je sve to zaslužan i eto, to se nastavlja. Есть на Волге у
Lozovički profa nije imao porodicu. Ceo život posvetio je astronautici. On je išao zaista daleko napred. Međutim, sve ideje su bile prihvaćene jer je profa bio iznad nas svih. I njega je volelo celo selo. On u stvari nije imao svoju porodicu, njegova porodica bili smo svi mi, građani, škola, đaci, tako da je on bio vrlo popularan u selu. Njegov životni prioritet, opsesija je bila nauka. Njega drugo ništa nije interesovalo, samo nauka i nauka. I verovali smo, znali smo da je mnogo obrazovan čovek. Čini nam se, bar po njegovim pričama, da su ga u Beogradu izbjegavali, da li zbog neke konkurencije ili ja ne znam zbog čega, uglavnom mogu da kažem da smo mu uverovali. I kogod kaže profa, on, mislim i ova deca koja se nisu bila rodila kad je on tu radio, oni znaju za profu, znaju za profesora Markovića, znaju za njegove ideje. I samu decu učimo šta je bio profesor, kako je on to radio ovde i na koji način je uspeo da iz jedne male sredine Lozovik vine, da kažem, u te visine kosmonautike, poznavajući njegova dela i sve ljude koje je doveo ovde. Ono što je profa radio, to je na neki način zamrlo, ostalo je neka uspomena i profa veći deo tog materijala koje je imao i ustupio je institutu u Žarkovu. Vojnom institutu u Žarkovu i u institutu u Žarkovu postoji takozvana profina soba. Magistar Radomir Marković preminuo je 2003. godine, zaboravljen od stručne javnosti, ali ne i od svojih Lozovičana. U znak poštovanja na seoskom groblju, gde je sahranjen, podigli su mu spomenik u obliku rakete. Tek kad je profa nestao sa ovog sveta, mi smo videli koliko je profa vredeo za naše selo. Tako da nismo ni svesni bili za vreme profinog života šta smo imali u selu. Profa je bio jedan vizionar koji je dostizao, da kažem, kosmonautičke visine. Ime magistra Radomira Markovića, profe, danas nosi seoska biblioteka. Iz Lozovika se mogu gledati zvezde, ali da li se ovo pomoravsko selo može videti iz kosmičkih visina? Sevastijanov, koji vas здесь na fotografiji, Vitalij, on skazal, što ja vidjel svoj grad Soči i vidjel svoj dom. Kaže Sevastijanov koji je leteo da je video svoj rodni grad Soči i da je čak video i svoju kuću. Pa eto, u Lozoviku vidjeti nije problem. Nije nikakav problem da se Lozovik vidi iz kosmosa. Zahvaljujući Radomiru Markoviću profi, Lozovik će zauvek ostati selo kosmonauta.
a na Lozovičkom groblju raketa će učiti buduće generacije da se ka zvezdama može stremiti iz Pomorovskog sela.